Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Jovane, u prethodnoj epizodi si nam bio gost, mi smo ti pokazali neki drill, ti si nama pokazao svoju osmicu i tako dalje, a danas ćeš biti naš gost, učenik, kako da nazovemo to. Neke ćemo tu komparacije da napravimo, da vidimo šta se dešava kada imam palicu u ruci, znači nemam sečivo, imam tupo oružje, moram da udarim, kad imam oštro oružje, sečem. Mogu da ubodem i palicom, ali mogu naravno i oštrim predmetom. Sada ja bih malo samo da probamo neke tu osnovne stvari sa palicom, prvo da krenemo od palice, pa da završimo priču. Ajde. Evo, posle ćemo sa dve da radimo, vidim poneo si štitove ovde i to će baš dobro da nam dođe za rad sa dve palice. Ići ćeš kao da me, ići ćeš kao da mi sečeš, da me sečeš po ramenima, vratu i tako dalje. Može jedan to sečenje, opa. Znači, gledajte šta radimo. Ide palica na palicu, ruka na ruku, da bih se zaštitio, da bih bio sigurniji. Zbog čega? Pa naravno, sutra zbog razoružavanja i zbog odgovora. Može još jednom, bapa, hvatam palicu. Ajde probaj ti to ti je već sve familijarno, nema šta. Palica na palicu, i hvatam ruka na ruku, da. Nemoj stezati ruku, samo poklopiš, a kasnije ćeš palicu zgrabiti sa palcem tako, povući ka Nikoli tamo i iseći me po... Tako, bravo. Hajmo još jednom. Bravo, još jednom, uradi, dobro, ajde, idemo ovako, hop. Sad uhvatiš palicu. Palicu, dobro. Sečeš me po stomaku, a ovo vučeš tako. Znači, daj mi još jednom, ja ću odraditi samo da... Da, vidite šta mi je bitno. Kada vučem palicu, znači uhvatim palicu, ja sebe širim. Jako lako može da se desi da protivniku palica ispadne iz ruke. Palica se drži čvrsto. I zbog toga, kad uradi, ti radiš. Hop, tako je, skroz je cimni tamo. Ovo nije uopšte loše, za prvi put je u redu. Gledajte sad šta je samo problem. Problem je šta bi smo uradili da imamo teže oružje. Napašću te, evo mogu ovim mačem, ti ćeš uzeti svoj mač. I sad idemo recimo sličnu tehniku i listu. Znači hoćemo da uradimo isto. Tako, vidite šta on radi. Da bi on zadržao ovo teško oružje, daj mi molim te to sečenje sa strane. Hop. On radi mali zamah. Pa još jedno, molim te. Hopa, da bih ja to odradio, da bi išao i sekao dalje. Međutim, kod palice, vratit ćemo ove mačeve, kod palice je druga priča, uzmi palicu bilo koju. Da, kad radiš tu priču, vidi kako se ja sakrijem iza palice. Znači, nemam, daj mi lep zamah, nemam ovo da bih odgovorio. Nego, moram direktno da delujem iz ove pozicije, evo me ovde, hvatam palicu, udaram. Aj probaj, znači, samo bez zamaha da postaviš tu taj stubić, tako je. Ok, tako bi trebalo. To, da, pa mora zbog teškog oružja preko, ruka ide preko. Zbog teškog oružja, tako je. Dobro, idemo još jednom. Dobro. Ovo uopšte nije loše. Nikola, da li bi ti dvojku uradio sa njim? Evo, da vidimo, znači ja ću malo pričati, uključi se slobodno u priču i ti slobodno pričaj da vidimo šta i kako, hoćemo malu komparaciju da napravimo stilova. Ajmo. Ovo je kec, na primjer, a sa druge strane je dvojka. Ok, interesantno. Backhand radiš. Idemo sad da daš tu dvojku. Dobro, znači... Sa druge strane. Si igrao neka tenis, isto postavljam. Kako vidite, nisi igrao tenis. Palicu na palicu, ruku na ruku. Ajmo još jednom, dvojka. Znači... Tu sam, pa. I sada kako odgovaram isto. Iz ove priče, evo me gore. I vidiš šta je sada bitno da se kaže, recimo taj vrh kad je uhvatio palicu, taj vrh da ne bi njega isekao,
U slučaju se okreće, da je oštrica, okreće ka tebi, praviti lep ugao, jer kad držiš mač ti nećeš da ga pustiš tako lako, tako? Naravno, ne može da se oslobodno oružje I nikako. Ovo je okreće jedna palicu ka priča tebi. i druga, dvojka. Dvojka, znači. Isto. Hop, gledaj sad, guram vamo, pali ruku. Okej. Hop. Da. Ovdje smo ali na... Nikola, samo jedna stvar. Znači, sad smo odradili prvi princip. Dobro. Znači, hvat palice, a hoću da vidimo posle kad bude imao sečivo. Znači, on treba da uradi prvo ovo naše, jer on je sad naš učenik. Posle ćemo da radimo, kad budemo imali sečivo, imamo i mi naše mačeve, male, kratke, ali tehničare. Dobro, znači radimo unutra, jel? Dobro. Da, radiš, normalno hvataš palicu i odgovaraš se da li... Dvojka, još jedan. Dobro. Hoću on da 4-5 puta on ponovi, tako je. Ajmo, ćeš da probaš? Ajde probam. Ajmo, Znači, dvojka, hop, tu, palica hvatam. na palicu, Palica ruka na na ruku, ruku. tako je, Okej. i sada ide ka meni, Hvataš ovako. palicu, samo izvinite, polako, moramo još da namestimo. Tu je palica na palicu, ruka na ruku Dobro. i onda preuzimaš palicu, stegneš je ovako. Dobro. Izvučeš vrh ka njemu da sebe ne bi povredio Dobro. i povučeš ovde. Dobro. A udaraš ga dijagonalno, tako je. Ajmo. Okej. Tako. Bravo. Ovo je odlično. Tako, i samo po mom mišljenju malo si više prišao. Daj mi izvini palicu, daj mi tu dvojku, molim te. Pa, imaš ti i udarac batom, kao i mačem, jel tako? Naravno, da. Ali sad imamo distancu koju Okej. poštujemo zbog našeg oružja. Jasno. Okej. Evo, hop, hop, tako, još jednom, hop, Dobro. Dobro, ovo je super bilo, znači, mislim, nema šta, familijarno, familijarne su tehnike. A da vidimo tu jedinicu kad imamo oštricu. Znači, idem jedinicu, hop, tako je, kako dalje? U ovom slučaju, U ovom slučaju, dobro si primetio. Da. Teško Ne ćeš, mogu da- uhvati mi pesnicu. Da. Uhvati je, stegni. ne pred. Pa da, nemaš kontrolu, Da li tako. mogu da hvatam? Ajmo. Prvo ćeš svakako, može i to, da, zašto Da da bi ne? imao tu i onda možda tu i- Evo jedna kratka digresija, izvini molim te. Uhvati u levu ruku da gledaoci vide bolje. Pogledajte šta radim, ima palicu, vidite kako lako se izvlači oružje iz ruke. Veoma. Stegne jako, kao najjači, vidite. Evo, i sve snage, Ne, jednostavno znači nema šanse šansi da zadrži. Tako da je tvoja ideja jako dobra. Dobro. Da recimo u tom nekom trenutku palica na palicu, ruka na ruku, prvo ruka na ruku, hop, Ruka na ruku. pa da sad grabiš ovo, da vučeš tamo, a da onda me sečeš. Teraš me da otvorim šaku. To je odlična ideja. Ali da uradimo školski oblik. Znači, radim to, Dobro. uhvatio si priču i sada ova ruka izbija moju podlakticu, Isto a opet sve? me sečeš po stomaku. Znači, Tako je. okej. Evo. Ajde da vidimo, Nikola, ne odradite vas dvojica i malo keca isto. prokomentarišite, dvojku. Kako ćemo sad sa dvojkom da rešavamo? Evo daj njemu samo priliku da proba da reši na naš način. Znači, imamo Dvojka, braniš se. oružje, prva ruka. Tako je. Kako je bilo Okej, s palicom. sad, s palicom je bilo ovde i gurali smo dole. A sad prosto imaš oštricu, jel Stavimo tako? oštricu. Opasno je da se Opasno je da hvataš se za hvata, znači... Ali verovatno- ako je opasno, kada ti to situacija to nalaži, naravno da ćeš to uraditi. Naravno, u Ti nekom znaš isto. momentu očaja jednostavno to je manja šteta. Možda bih odavde pokušao da gurnem dole i da probam tu. Dobro, šta bi ti, Nikola, uradio? Na primjer, dvojka, Dvojka. opa, kad smo ušli, imali smo, na keca smo imali ovo, jel tako? Tako, da. Sad idemo unutra. Ajmo opet dvojka, Dobro, znači dvojka. hop, evo me, guram, Aha. hopa. Možeš 16 da odgovoriš tako, da vidim. Ajmo još Ajmo jednom. 2-3 puta, ti uradi, Dvojka, Nikola, znači dvojka. pa da, tako je. To. Još jednom, Nikola, idemo na Jovana. Hop, odlična priča. Znači, mač tvoj isto, odatle bi ga, opa, iseko, ne moraš, ako imamo priču ovako, evo, imaš mač. Izvini. Znači, dvojku mi daješ tu, opa. Znači, ako meni ovo sve blizu, gledaj me, ja nogu gađam dole da bih išao dalje. Znači, distancu regulišemo po dužini oružja. Tako, eto. Ajde da probaš jednu ovu dvojku. Ajde probamo dvojku, da. Može? Može. Idemo dvojka, hop, tako je. Tu. Unutra ga. Unutra. To, gurneš. Tako. Guram je Nema, ovde. on je navikao da gura čoveka koji u Ajmo oklopu još jednom. Samo mora da gurneš. gurne jače.
Stani se. Tako, Tako, malo si blizu za moj ukus. Opet blizu. Da, jel Da imaš li treba da izađem sa strane? Ne, dobro radiš, ostaneš tu samo pošto imaš oružje, možeš da izađeš da radiš dalje. Okej. Ajmo još jednom. Isto. Bravo, hop. Dobro, ovo uopšte nije loše. Znači, naravno, ja kad bi ušao sada u tvoju distancu, znači u tvoj način školovanja, isto bih imao probleme sa distancom zbog oružja, zbog štita, kacige, možda bi mi smetalo nešto i tako dalje. Ali za početak, princip je isti, sve su ostalo nijanse. Tako je. Znači, idemo dalje. Jel imaš nešto da kažeš, predložiš? Dodao bih da, ovo što sam sada radio s ovim kretanjem, recimo kod nas je jako bitno to da se naprave ti uglovi. Sigurno je bitno, mislim, uvek su bitni uglovi u svakoj, i u boračkoj štini, i u boračkom sportu. Želim da budem tamo gde je čoveku teško suštinski da dođe do mene oružjem. Ja želim da budem u tim uglovima da je njemu teško. Mi to znamo slepa strana. Mi to radimo i goloruki kad radimo. Gledamo da izađemo na slepu stranu. To su u stvari i osnovni principi borenja. Uglovi da dođeš sa strane i ostalo. Što sam učio je da je dobro blokirati, ali još bolje da ne budeš tu. Tako je. To i svaka veština možete ne zahteva tu slepu stranu, slepi uglov. Ja bih voleo nešto da kažem. Kada su u pitanju zaštite, mi na eklektičkom sistemu poštujemo zaštitu distancom, zaštitu eskivažom i zaštitu blokom. Često se dešava da sve tri distance, a najmanje dva aspekta koristimo u kombinaciji da bismo se zaštitili. Da li je to eskivaža sa kretanjem, da li je to kretanje sa blokom, upravo ovo što ti govoriš. Mogu da zaštitim, a najviše bih voleo da nisam tu. Eto, to je to. Nikola, šta priča? Gde ide priča dalje? Nema šta, što se tiče ovoga, Joco, tebi je dosta jasno ovo sve i video si kako, kad ne možeš da uhvatiš palicu, kad je palica, hvataš palicu, kad je oštar predmet, neko oružje, guraš ruku i principi su isti što kažeš, izlaziš na slepu stranu, hvataš ugao koji ti odgovara i to je to. Evo jednu stvar još da pitam, da dam predlog i tako dalje. Meni se sviđa kakva je naša saradnja. Ja bih tebi i dao predlog da osmisliš, da u još par emisija naših gostuješ, ti imaš mnogo da pokažeš, mi ništa nismo ovdje pokazali. Znači, recimo za sljedeću epizodu, kada ti budemo mi gosti ponovo, učenici, da nam pokažeš neka razoružavanja. Može. Da li to odgovara? Može, to bi bilo sjajno. Dobro. Oružje uzmite u levu ruku. Leva ruka pesnica, moramo se pozdravimo sa publikom. Leva ruka pesnica, desna šaka otvorena, živi bili. Živi bili. Pre svega hvala puno Ćosa i Miniću na gostoprimstvu. Bilo mi je zadovoljstvo da danas gostujem kod njih i da naučim neke stvari koje oni praktikuju u svojoj veštini. Video sam da mu se svidelo to što radimo s oružjem. Izgleda egzotično i ne znam čovjeka koji ne poželi da nauči nešto slično. Stvari koje on radi gotovo su isti principi. Naravno, on je oklopnik, teška artiljerija što bi rekli i principe, uglove koje on praktikuje izvodi na malo drugačiji način. Danas smo prošli neke baš osnove korišćenja palice, način na koji se palica koristi da se odbranimo od napadača koji također ima oružje i da mu uzvratimo istom i još većom merom. Palica je produžena ruka, što smo i pričali. Palicom se bije, mačem se seče, pa smo napravili malu komparaciju između jednog i drugog. Vidjeli smo kada je palica u pitanju kako odgovaramo, kada je mač u pitanju kako odgovaramo i prilagođavamo distance. Ono što smo odradili i pokazali, složili smo se da su principi borenja jako slični, da ne kažem isti. Traži se ta slepa strana, traži se taj najbolji ugao i naravno u zavisnosti šta imate u rukama od oružja prilagođavate distancu. Ono što mi je bilo jako interesantno je način na koji sam primetio da mogu da povezujem veliki broj udaraca nakon tog inicijalnog blokiranja i primetio sam jedan vrlo prirodan i fluidan pokret, tako da kada smo prešli na sečiva, osjetio sam se dosta oslobođeno. Svidelo mi se šta radi i voleo bih da napravimo prostor da u nekoj od sljedećih epizoda
uđemo u neke druge segmente, recimo nekog razoružavanja i tako dalje, voleo bih da vidim kako je to nekada izgledalo. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.